to sam ja od njega uzeo. Da. Evo tu još malo. Uvijek ih tako merkam i uvijek zaklečkujem, brate, i gledam u taj pištolj što ima oko strop, znaš. I tebra... I si mu uzeo, brate? Jutros, znači, pandur, ali bio je malo pripit, znaš. Pa zna se ko si ne... Ćao. Dobro kapa je. Zdravo. Zdravo. Pekara, čajer pa do klinca. Kako pekara? Čajer. Ovo sva ćemo da... Pa do kvinca, a? Da. Crcela pesma. Ne možemo dolazim. Još li ti internet u taksi? Nemam, brate. Isključio sam. Pesmu odmah. Kuens, kako se piše? Kuens. Q-U-E-N-S. Evo ga, Kej Miki Paligorić. To drugo. Eto ga. Eto ga, Kej Miki Paligorić. Kaži kako glupo ime za ulicu, brate. Kaže koliko glupo ime za ulicu, brate. Ovome se nisam nadao. Ovome se nisam nadao. Kada upalim start na taksimetru? Kada da upalim start? Kad stignemo. Aj kad prođemo semafor pa će ga upaliti. Da ne bude odmah da stojimo, a taksimetar kuca non stop. Oba! 3, 2, 1, prošli smo semafor, palimo taksimetar, idemo dalje. Gdje je to pekara? Pekara čajer, ne znam. Tu ono iza što si... Pretpostavljam da je kod čajira. Ja ga cenim tako nešto. Pa sumnjam, bre. Ljudi, znate šta je meni najveća, ali mnogo će ludo i glupo da zvuči, ali Glupo svidjet će mi se sigurno. šta mi je najveća, onako jedna od najvećih želja u životu bila, brate. Zato sam i razdragan, još sam pod adrenalin, brate, još sam pod energiju. Jer sam postigao, brate, to malo pre. Mislim, ne malo pre, ali jutros, jurnjava, Ovo... Ne znam, hoćete da čujete? Ovo ćemo zato da čutimo, brate. Čekamo da kreneš, brate. Ovo... Pusti biciklistu, ajde. Nema na čemu. Nema na čemu. Da ste živi i zdravi svi još 100 godina da živite. Ovo, brate, još ko klinac mi to želja bila, znaš, kad vidim pandure. Dajmo, a ćemo vamo prvo, a? Do čajira? Da. Vi mi recite da je tako, pošto ja stvarno ne znam da je ta pekara čajer, brate. Nisam nikad bio u životu. Od klinac kad sam bio, znači tu negde, 5., 6., 7. razred, i kad vidim ove pandure, da se tako mandaju, tako nedobivani, a ovdje im pištolj bukvalno im ono otkopčano, znači samo da proletiš i da uzmeš, brate. Ja sam uvijek tada im uzmem pištolj. I tebra, i uvijek ih tako merkam i uvijek zaklečkujem, brate, i gledam u taj pištolj što ima oko strop, znaš. I tebra... I si im uzeo, brate. Jutros, znači, pandur, ali bio je malo pripit, znaš. I još me to dodatno iznerviralo. Nešto, prošla neka žena, pitala ga, zna možda gdje je ta ulica. Ono ko, ja li sam ti ovdje, be, taksista, ću tu smeravam. A ja sam taksista. Taksista, da. I on rekao, jao, sad ću da ti uzmem pištolj. Si im uzeo pištolj. I slušaj, i ništa tu ono, ovamo nešto se okreće, na vamo se razvrće, seo je na neki kao, nije nadvožnjak, nego betonski jedan zidić. I brate, znači da li da priđem, da li da ne priđem, šta da radim, brate? I ajde, prišunjem mu se polako i pazi, ovom rukom držim, ovom otkopčam, jer ako ja jednom rukom otkopčam, ja ću ga povučem, razumiješ? Da, celog moramo držiti. Znači ja ovo kao držim se ovamo, a se ovo otkopčavam, brate. I otkopčam i zavadim, brate, i polaganim koracima pustio sam 5-6 koraka i tek on je viknuo tad. Alo, ej bre! I ja sprint, brate, bring! Gledao se ljudi stvarno to radi, brate. Šta sam teo? Teo sam da otmem
od njega pištolj, od policajca. Pa dobro, sad u ovim godinama okej, to je glupo, ali kao tinejdžer... Kao tinejdžer, da... jeste, kao tinejdžer ja sam hteo, imao sam tu želju da mu, da otmem od policajca pištolj i da pobegnem. Ali, se to, nikad mi se to nije desilo, nisam ovo. Pa nemoj da se dešavati, sad ozbiljan čovjek je. Ali vidite, on je bio mnogo neljubazan i baš oštar. Jedna žena mu je prišla i pitala ga je kao, izvinite, znate možda da je Ljubivoja Petrovića ulica? Ajde bre, miči mi se tamo prostakušo, kaže. Miči mi se i ja ti ovdje nisam taksista. Au, to kad sam čuo. A on još onako malo leluja, vidim, pijan, na dužnosti je u uniformi. I ja rekao, a čekaj. I vidim ga on kako je sedeo na jednom nadvožnjaku onako betonskom. Ja mu priđem s leđa. I sad ovdje kako je ono zakopčano, kopča. Iako, ali slušajte, i ja ovako da povučem, ali nisam teo da povučem jednom rukom, nego jednom držim, a drugom povučem i on nije osetio. Znači, toliko je bio kasetan. I ja otkopčam i uznem polako i udaljavam se 4-5 koraka. I on kaže, stoj, gde si pošao? I ja, bum, šprint, a ja sam još trčao, kao mali sam trenirao atletiku. I dosta sam brz. I ja brz, šprint. I čoveč i uteknemo. I sad, idemo još gore, jel? Još malo, ja sam ti kažem. Možete da otvorite ovdje kasetu samo da vam pokažem. Evo ovdje. I evo ga. Varkić. Eto. To sam ja od njega uzeo. Varkić. Varkić ima da. Evo tu još malo. Ali nemojte da mu kažete. Ma jes, potpuno da i znam, a i savršeno je baš briga kad je budaletine. Pa kad je takav, Ali nisi trebao to da uradiš zbog sebe i zbog... Imaš problem. Ali, pa dobro. Ali da vam kažem, ovo je vozilo na struju. I ono, zato što je na struju, nije 185 dinara, nego je 785. 785. Ova vožnja? 785. Ti možda mi daš račun? Taman posle. Da vam nešto priznam. Ne. Ovo je skrivena kamera, a vožnja je gratis. Ne trebate da platite ništa. Ma ne. Pa nije. Zato što mi radimo reklamu za taksi. Ma nije problem, ali taman posle ti si mene vože. Ne treba zaista. Ako dozvoljavate da okačimo ovo kao reklamu. Ma okači bre, brate. Ne treba, to je vaše. Ne, ovo je, ja sa gazdom imam dogovor. Da je gratis vožnja. Ja imam 61 godinu, ja sam stara ko koška, ne sliška. Znači, prosto sam mečki kroz dupe. I sad ti vidiš, ajde bez dečki, miris. A ne treba, stvarno, ne treba, ovo je gratis. Mislim, vi ste dozvolili da okačim, jel tako? Ma ne bi, uopšte nije problem, ne, nego ja ti svaka čast. Ja ti kažem, znaš zbog čega, zato što sam mečki kroz dupe prošao, znači prošao sam sve. Da. I onda ovo je, vidi beg. Ne treba. Da ste mi živi i zdravi, ruka. I da si mi živi i zdravi, taman posla me, brate. Ja sam stari nišlija, znači ja nisam ljakse. Ako ste stari nišlija, znači da... Ja sam čelirac, tu sam odrastao, sad sam kupio ovdje stan i to je to. Ako ste stari nišlija, znači da nema viski, nema vinjak, samo rakija domaća. Ma cepamo i vodku sad. Evo, možda gusnite. Možda gusnite ako hoćete. Gutlja jedan. A što ovo neće dužiti? Ne treba. Zato što je gratis, mislim. Ma ne, stare. Prvo ti si mogo, ti da si tražio ne bi našao takvog sagovornika u vezi ovih stvari. Prvo ja ti kažem, ja sam znači stari nišlija. Ajde da si mi živi zdravi. Ajde smo živi zdravi. Posao neka ti ide i tebi, i gazdi, tome. Bože zdravlje. Sve to. Ali mogli smo da pričamo o ne znam čemu. Znači, nema.
Ja nisam seljak, Ne. ja sam gradsko dete. Znači, Nemate puštamo strah. grad. Ma Nemate ja, strah od ovih mangupi. Kao mangupi. Ma kakvi mangupi? Ja kad sam boksao u 14 i 15 godina. Evo, Si ti niski profa? niski. Da. Nisam niski, visoki sam. Ti si youtuber! A? Ne znam, brate, ko je taj? Youtuber si. Ali nije niski, nego visoki. Niški. Niski dan crtan Da, profa. evo, vidiš, znaju me. Da. Gledam te na YouTube. Evo, Skrivena kamera. Ćao! pozdravite drugari tamo. Hoćemo. Pa kog pozdravite, mora kažete. Pozdrav za sve drugari, jasno. Kako se zovu? Sema, Marija, Nikola i Gordana i Strava. O, to je već mnogo. Bravo. Dobro ti je rekao. Dobro. Ej, ćao, vidimo se. Odlična rakija domaća, otac moj pekao. Super. Ne znam šta da ti kažem, mislim, ali mogli smo da pričamo o bilo čemu. Odlični, I odlični. uvijek bi mogao da nađeš dobar savjet od mene. Ništa loše. Naravno, pa vidi Mnogo se. prošlo. Vidi se to. Mnogo sam Ma vidi se da se ništa uopšte se niste uplašili ni malo. Znači. Ja? Čeka. Čovjek siguran. Ma, naravno. Ovo? Jest. Nosio je Gaja i tu. A, Pa sam i preko bio, pa sam bio. Ali sam uvijek bio pošten. pa i treba, pa naravno. Zato sam ga najebao kroz život. Pa pošteni najviše i on. Budi pozdravljen. Ali posle kad dođe kraj života, to već ima sve svoje. To će vidimo. Ima. Tako. Znači, dobro. Mir, duša mirna, to treba. Nije S nego Š. Ajde, stavi, imate još da izjavite. Evo, ali snimaš YouTube? Pa snimamo, evo ti. Ide auto! Kažem da je iskrivena. Ide auto. Ide. I čuvaj rakiju! Kad dođem ja u taj trak. Šta imate da izjavite, ajde. Ako odgovorite tačno na 3 pitanja, dobijate... Šta? Prenkovac ću Ne, dobijate 500 evra, lažnih, ali rekao sam da su lažni. Ako odgovorite tačno na 3 pitanja. Koja? Ko je najvi... Niski profa, youtuber. A Š, nije N, nije S. Ej, čekaj, koji je... Čekaj, malo skinemo. Koji je kontinent najveći na svetu? Ajde, Aleksa. Ajde. Najveći kontinent na svetu. Od svih kontinenata. Aleksa je Evo, ja ću da ti dam 3. Evropa, Južna Amerika ili Azija. Ko je najveći od ta 3? Evropa. Nije. Još jedan pokušaj. Azija. Bravo, evo tebi. Dobro. 500 evra. Lažnih, ali ipak su 500. Eto vam, Baciš ovo na drugari. YouTube. Hoću. Yeah. Vidimo se, čao drugari. Niški profa. Donji crtica profa. Tek on je viknuo tad. Alo, ej bre! I ja sprint, brate, bring! Gledao sam ljudi stvarno to radi, brate, to najče stvar, uvijek sam ja to Ušao na gledao radi. YouTube ili nećeš? Te brat, Čisto da budemo upućeni. će otvoriš kasetu za čas? Otvori za čas, brate. Ovo s periku. Odmah. A? Da, s Periku. Će mu dovatiš tu, brate. Šta je ovo za Airsoft jebate? Soft. Pandurski Airsoft, brate. Na kuglice. Sviđa mi se dobar je, brate. Ti si Čekaj, malo dakle- veliki kraj, gledala sam snimke pre neki dan. Pa vi bez znate, Pa de, ne znamo, Pa de ova brate. pekara Nego sad. nije fazon da te prekinem odmah. Da, brate, Pa ali... da. Preslušamo malo. Moram smo da se slušamo. Moj je fazon da Mi pričaš smo vica ušli i odmah smo se smeli. Ovdje, brate. A danas sam gledala, kunem ti se, Ja sam i gledao, pred da, da. 2-3 dana sam uzela i gledala sam Ja znam se vozi perikom neko. Vidiš šta, još ljudi nisu znali, sad već znaju, brate, evo vi ste znali, brate, i ne mogu da se Pa spravim. da baš smo pričali o Te tome. Pa nije nego, ja I sam meni si onda pričali smo o smešan, tome kad je počeo da mi pre neki dan. ponavlja, ja rekao, Treba- da li ovaj znam za Lux?
A ne mogu sad periku nosi. I onda sam video ovo, brate, ovde kameru, rekao, ajde, već 100%. Trebali ste da me vi isprankujete, razumiješ? Tipa, brate, meni Čale radi u policiju, otkad, znaš, nemoj tako malo. Interesovalo me priča, brate, iskreno. Trebali ste da me isprankujete, da mi kažete, znaš, da nastavite vi, razumiješ? Ovaj pekara ti tamo gdje je ova crkva na Panteleji, pa iznad. Kada je crkva na Idi Panteleji. desno, idi desno. Da, može da te ispadne. A, Sveti Nikolska? Da. Pa što mi tako nisi Idi rekao? tako, pa da je onaj nadvožnjak, tu prođeš pa desno. Ne, meni zanimljivo da ga slušam Ne, jer kasno znam, radi mozak. znam šta je. Ej, I be! onda mi hoću da ga čujem šta Ovaj će be nije da ni kaže. gledao, nego si pošao čovjek. Kasno radi mozak da mi udarimo kontru, jebi ga. Ne, iskreno, ja sve vreme slušam, rekao, ma šta ću da pričam, nek si A priča nas čovjek. dvoje samo su se pogledali i šutiramo se što ti se smeješ ovako. Ne dam strašno Gledaj ovako. Ima možda prank. Ajde malo na vam. Ajde malo na vam. Deder. Ne može, to smo zabranili, no, zabranjeno slikanje. Zabranjeno. Znamo, žena, jebe. Gospodski. Znamo. Sa C. Trebali smo da ćutimo, da izađemo na YouTube. Nemate meni Pa naći snimaš, što, brate. ako hoćete ću da se izbacim. Izbaci Ti na pričao za dedu, brate, to Aha. sam plakao, da je ubio Ali ovo je- dedu, brate, Da je ubio dedu, ja to nisam gledao. je vrištao sam dedu. Malo pre sam ispričao jednim ženama da sam, dve devojke u stvari, da sam prebio sveštenika. Se istraumirala. Čekaj, ti si ovo sam smislio? Nisam, Tebi zato on što- samo palo do pameti. Da, ovo mi je samo pa. Ti mi vizio loptu. Ne, loptanje nema, zabranjeno loptanje. Jesi mi dobro, brate? Brate, inače što se tiče pištolja sam to stvarno htio u životu uvijek da mu maznem, brate, nema Ja lepše. sam teo života. Nema lepše. A kad sam bio klinac, onako, ja, brate, kako bi umaznuo i Evo da i samo ovom pobegam. Čaletu. Znaš kako bi me uvotio, brate, ja sam trenirao atletiku jedno vreme, Pa ne malo bi sam tu to brz bio. nikad. Ma nema Ni s šanse, biciklom brate, kakvi tako. su svi stomačine, brate, pustili. Debre. Jel tebi, 50% čovjek, 50% krofna. jel tebi samo palo na pamet da ovo Pa sad mi reče snimaš? jeste, bre. Jeste. Da be da, pa kad sam bio tu negdje tinejdžer, pa kako ti ne padne na pamet, mislim, bez veze mi je bilo da ti ne padne na pamet. Zba. Ajde. Ajde, pričaš nešto, te slušam u životu. Čisto da padnemo na fazon, brate, da izbaciš. Da, hoćeš, aj iz početka, hoćeš. Onako ugasi po Sve pamet. iznova, Ej. brate. Šta sam imam lažnu ličnu kartu, tu mora da je. Ne, ja vidio sam šta je, nego mi padne na mene. Tero sam nema suzačao mjesto dok ne bi srčku dobio, brate. Ja vidio sam ga odmah, nego. Imam lažnu ličnu kartu. A dobro, šta onaj, ja mislim on zamke pravi ovdje. Čekaj, brate, Ili imaš periku i dalje? šta smo rekli, imam evo ti. Nego nije više, znaš već sam je Kad dao. Izvolili ljudi sad. O, na pandura je naišlo. A, Znaš koliko se ja vozim eko i lux taksijem i nikad nisam naišla na tebe i mislila sam da nikad neću ni da naiđem. eto, eto. Daj debelom. Ništa sljedeći put kad Pa upadamo, hoćete da izbacujemo ovaj klip? Ma Izbaci ga, bro, što da ne. sljedeći put kad upadamo, kao, ne znam. Pravit ćemo se da ne znamo. Da, bit ćemo skroz mrtvi. Vidi, brate. Pa znaje, pa ja vas sam vas upamtio sad, brate. Kaže Đokica. Znači ću ja s perikom. Kaže Đokica, ja sam se napred. Srčka mi uvotila kad mi Brate, palo zove ovo. Pauka. Ne zaboravite da zapratite, to jest subscribe-ujete ovaj kanal da bi vidjeli i sljedeću skrivenu kameru.